Dobrodošli u još jednu epizodu zvaničnog podcasta košarkaškog kluba Crvena zvezda Pick and Talk. Moje ime je Milan Dozet. Moje ime je Igor Vujičin, ja sam ovoga puta gost voditelj u 15. epizodi podcasta Pick and Talk. Vratit će se Ivan Minić i to vrlo brzo, a ako sam već mogao da biram epizodu u kojoj ću i ja voditi jedan podcast, onda imam danas idealnog sagovornika sa Milanom. Ognjen Dobrić, Kninska kobra, ima raznih nadimaka, Gvozdeno, o tome ćemo kasnije, ali ajde da krenemo od toga. Šegi, kada kažeš danas Šegi, svi znaju da si to ti. Kako je nastao taj nadimak Šegi? Pa ostalo je Šegi, eto. To je, ne mogu sad tačno se setim godine, ali to je bio kamp u Trebinju, kamp Dejana Bodiroge. I imao sam dugu kosu, sad ne znam, verovatno svi ste gledali crtač Scooby-Doo. I bio sam onako mršav, duga kosa, ličio sam na Šegi i Scooby-Doo-a i jedan dečko me tamo prozvao na kampu Šegi, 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 tako je ostalo. I sad, niko u Mladenovcu, odakle sam ja, niko me nije znao kao Šegi, svi su ili Ognjen ili Ogi, tako su me zvali. I kad sam došao u Zvezdu, 2011. tačnije i ranije, ja sam trenirao pomalo sa njima, pitali su me ono kako da te zovemo, šta da imaš neki nadimak. Sad je meni bilo glupo, kažem samo Ogi, ono kao, znaš, ono, i ja kažem Šegi. I od tad počne Šegi. Svi su Ogi, jedan je Šegi. Znaš kako, ono kao, Ogi mi je bilo, kao Ogi, znaš. Svi me znaju kao Ogi, ajde malo da promenim i ostane kao Šegi. I od tad me svi zovu Šegi. I danas je to brend kao pa, nadimak. Eto, da, danas, ostalo je, eto, do dana danas i danas me svi zovu i svi me znaju kao Šegi. Tako da, ne osmeta mi iskreno, ono, sviđa mi se nadimak, volim što je tako. Šegi, ja sam inače iz Like. Poreklom iz Like, rođen tamo, moji su svi odozdo. Znam šta Lika znači za mene, taj narod odozdo. Znamo posle utakmice u Podgorici da su momci koji su prišli da se slikaju, da se osmehom i sa ponosom rekao, ovi su moji iz Knina. Interesuje me šta Knin znači za tebe. Pa vidi ovako, iskreno, ja sam samo rođen u Kninu. I to je sticajem okolnosti, rat je bio jedina bolnica koja je radila, morali smo, moji su živjeli u Šibeniku tada. Šibenik pa Drniš, otac mi je iz Čiste Male, majka iz Žitnića, to su sela blizu tamo, blizu tih gradova. I kažem, sticajem okolnosti smo morali u Knin, tamo sam rođen, vratili smo se, živjeli smo ponovo, menjali smo stalno lokacije. Eto, u augustu 95. smo krenuli u Srbiju sa kolonom. Ja sam imao 10 mjeseci, ne sjećam se ničeg, ne sjećam se ni Knina, ni Šibenika, Drniša, tako da nemam nikako saznanja o tome, ne znam bukvalno ništa. Ali eto, mislim, ono, drago mi je kad pričaju o tome, kad moji pričaju o Dalmaciji, o svemu tome. Drago mi je nekako da slušam priče o svemu tome, ali ja ne znam ništa, ja ne znam ni jednu priču, ne znam ništa da narod, kažem o svemu tome. I taj narod od ozdo sigurno u tebi svaki put kada igraš njima puno znači zato što si između ostalog predstavnik njih. Jeste, jeste. I drago mi je, drago mi je. Osjećam se kao da sam pripadnik tog naroda dole i stvarno moji imaju, da kažem, ono, korene odatle i da kažem, neku kulturu iz Dalmacije i preneli su to na mene. Iako ja nisam ni živeo tamo, kažem ti, 10 mjeseci, to je kratko, da ja mogu nešto da uhvatim sam. Ne sjećam se ničega, ali eto, moji su preneli na mene to i... Piše ti se u pasošu, Knin. Pa, piše, piše. Kuda? Ima još jedna stvar, dovukao si još jedan nadimak, o tome će nešto Milan kasnije, ali si donao sigurno i taj mentalitet. Uz taj mentalitet koji te i danas krasi, o tome ćemo kasnije i na terenu, posebno, uz tu Kninsku kobru. Da. A čekaj da ja pitam, izvini što te prekidam, Kninska kobra je zbog plaćanja računa u kafani ili zašto Kninska kobra? I nemam pojma. To su navijači odlučili da bude Kninska kobra i eto tako je isto ostalo, nemam Ubitačan pojma. Ubitačan kao kobra. Da. Mislim da je to više zbog nekih kao igara, poteza i svega toga. Tako da je to ostalo. Okej. Okay. Prelazimo sada na ono što se kaže ozbiljni košarkaški teren. Govorio si i pričao si, dakle, o tom kampu Dejana Bodirogi u Trebinju. Da ne bismo odmah skočili na Milana Gurovića i sve ono što je sada već praktično urbana legenda o tvojim prvim koracima. Možeš onako najkraćem da nam kažeš kako si krenuo, kako si stigao do tog FMP-a, pa ćemo i kasnije o tome, bio si deo generacije od kojih većina vas danas su ozbiljan faktor u srpskoj košarci. Pa jest, počeo sam košarku u Mladenovcu. Bio sam košarkaški klub Kosme se zvao, kod trenera Zorana Milkića, Moke. I mislim da sam zbog njega i zavoleo košarku i, da kažem, nekako sam davao sve od sebe, da li zbog njega, zbog njegovog stava prema deci. Jednostavno, nije bitno samo biti dobar trener, pogotovo sa mlađim selekcijama. Jednostavno, bio je psiholog i
nekako svi smo ga voleli i zbog njega smo trenirali, dolazili na treninge i tako sam počeo zavoleo i eto, to je posle preraslo u sve ovo, naravno. To je nešto što svi igrači, prvo što će da napomenu da igraju košarku, zbog prvog trenera. Da je uticaj prvog trenera jako bitan, veliki na njih, ne samo sa nekim košarkaškim elementima, nego da zavole deca košarku. I zbog toga mislim da je jako bitno ko ti je prvi baš trener. Baš tako, slažem se, apsolutno. Ista priča je za sve igrače, bukvalno. Apsolutno. I kasnije sam prešao u košarkaški klub Mladenovac kao gradski klub. To su već malo kao starije selekcije, kadeti. Posle sam u juniorima bio već u Crvenoj zvezdi, ali kadeti neki, pa igrao sam čak i za prvi tim, tu neku drugu srpsku, prvu srpsku ligu. To je za mene bilo veliki napredak. Kao sa 16 godina igram već za prvi tim Mladenovac. Iako je to neka prva srpska liga, ali prvotimci, si stari, iskusni, ono, klinac, 16 godina, ne znam kako da se ponašam na terenu. A kamoli košarka, ono, košarka mi je treća stvar o kojoj razmišljam u tom trenutku. I kao što sam rekao, Mladenovac, tu sam bio do 2011. kad sam prešao u juniore Crvene zvezde kod Milana Mandarića. Bio sam još jednu godinu, promenio se trener, došao je Slobodan Klipa. Nakon toga ide FMP kod Milana Gurovića i poslednja godina FMP-a je bio opet Slobodan Klipa. To su tri godine u FMP-u i nakon toga ide Crvena zvezda. Moram da te zaustavim. S obzirom da znamo da je već ozbiljan korak među ovim koracima koje si naveo i taj FMP. Da. I od tada već kreće, naravno, da ne krećemo od pozadi sve te priče sada kada si već i reprezentativac, ali rekoh malo čas urbana legenda. Dakle, imao si još jedan nadimak, ko čemu ja o nadimcima, imao si nadimak Gvozden. Jer možeš da kažeš čemu se radi, s obzirom da je Milan Gurović, koji je legenda Crvene zvezde, ali tada je bio tebi trener, zaista u najpozitivnijem kontekstu pričao o toj epizodi. Da, pa to nije bio nadimak, to je više bilo kroz šalu, malo. Imao sam stvarno loše procente te prve sezone u FMP-u, KLS, domaća liga, prvih 5-6 utakmica, stvarno nisam mogao ništa pogoditi, imao sam, ja mislim, ispod 20%, to je kao za šutera katastrofa. To je kao za šutera da te ne zovu šuter. Da, to je za šutera da ideš na ulaz više, da ne šutiraš. I ništa, počeo sam malo ozbiljnije da radim na tom šutu sa Milanom Gurovićem. To su bili treninzi posle treninga. Znači, treninzi posle treninga. Ono, odradimo trening od 5 do 7 i mi ostanemo, tu su bili uglavnom Brano Đukanović i Marko Gudurić sa mnom. Tad smo bili zajedno u ekipi i svi smo ono ostajali da šutiramo posle treninga i to su bili treninzi od po 2,5-3 sata, jer Milan, znate kakav je Milan, kad zacrta nešto, to mora da se uradi. I to nam je usadio svima u glavu. I, na primjer, da nam zadatak da vežemo 7 trojki iz kretnje neke. I sad to su kretnje, on nama pokaže kako treba da se radi. Čim promašiš, vraćaš se na nulu. Treba da vežeš 7 trojki. I sad, nisi u samopouzdanju, loše šutiraš, loše igraš, ono, daš 2-3, četvrtu promašiš, to je ono, u glavi kolaps. I malo po malo, ostajali smo po 3 sata da završimo to. Šutiraš bukvalno 3 sata, jednu istu vežbu, jedan drill, 3 sata šutiraš. Da, to nije samo vežba za šut, to je jednostavno vežba i za glavu. I ostane ti posle, dođeš na tu poziciju na utakmici, to ti ono, toliko prosto i jednostavno da ne možeš da promašiš, tako razmišljaš. Taj stav, sad da li ćeš pogoditi ili promašiti, nije toliko bitno. Ali lakše ti je, znaš da neće rezultat da vrate na nulu, ko da, što je gurke veće. Da, i to, da. I staneš na tu poziciju, bukvalno je ono, nemoguće da promašim. Tako da, eto, kažem, nije samo bitan trening, jeste, ali nije samo to bitno, bitno je i promeniti glavu. Što mi je Milan Gurović, mnogo mi je pomogao u svemu tome. I stvarno sam promenio glavu u razmišljanju o svemu tome. I promašim 2-3 na utakmici, opet ne razmišljam joj da li da šutnem sledeću, nego sam, ako imam poziciju, šutnuću. Ne razmišljam uopšte što sam promašio, niti me to poremeti, niti gledam koliko sam šutnuo, jednostavno ako imam poziciju, šutnuću. To je taj stav koji nam je on ugradio. Mislim da je to tako sa svima s kojima je on radio. On jednostavno je takav čovjek, tako radi. Zahvalan sam mu na tome, iskreno. Doprinuo je mnogo da budem, da kažem, šuter kakav sam danas. Gurki je isticao da si od početka imao neverovatnu radnu etiku. Jel možeš na svom primjeru da kažeš neki nedostaci napornim radom da možeš da pretvoriš nedostatak u svoju trenutnu vrlinu? Pa može. Ja ne smatram da sam nešto pre talentovan, više bih to pripisao radu. Ok, imam smisla za košarku, normalno, ne bih se bavio ovim, ali mislim da je to pre svega rad,
I kažem ti, najviše sam radio kod Milana Gurođa što se tiče ozbiljnih stvari. Svi su treneri doprineli nečemu. Razvio sam kod nekog trenera jednu stvar, kod drugog trenera drugu stvar, ali mislim da sam glavu najviše razvio i mislim da je glava najbitnija stvar u košarci, samopouzdanje. I da, okej, ima mnogo boljih šutera na treningu i od mene, mnogo boljih igrača sa loptom, pick and roll, bilo šta, ali kad dođe utakmica nekako kao da nisu to ti igrači, kao da se promene, jednostavno nemaju samopouzdanja. I mislim da je ta glava, čak i kad imaš neki nedostatak, znači to da sakriješ kad imaš samopouzdanja ili možda će ti bolje ići kad imaš samopouzdanja. Razmišljaš totalno drugačije kad je glava na mestu. U smislu, ne razmišljaš o greškama, ne razmišljaš joj šta će trener reći, joj da li ovo smijem da uradim, da li ovo ne smijem da uradim. Tako da, ja bih rekao rad, i sa radom tim dolazi samopouzdanje i to su dve stvari koje su najbitnije. Naravno, uz talenat, uz neki smisao za košarku, opet bez tog smisla ne može da se igra. To je neko moje mišljenje. Šegi, karakteristično ta generacija 94-95. Danas već imamo slučaj da ako izađe jedan igrač iz generacije ili dvojica, to je super. Iz te generacije vas ima jako puno koji ste igrali, osvajali ste sve i igrate i danas, što se kaže, tu vrhunsku košarku. Koga tu možeš da izdvojiš, sa kime si u kontaktu? Ajde, kasnije ćemo neko ko ti je tu, ono što se kaže parnjak i sa kojim imaš vrlo karakterističan odnos. Ma, sa svima sam u dobrim odnosima, stvarno. To su Petar Vorkapić, Brano Đukanović, Dušan Ristić, Đorđe Kaplanović, Marko Tejić, Nikola Čvorović, Petar Aranitović. To je cela generacija i stvarno smo svi ostali u dobrim odnosima. Bila je dobra, da kažem, hemija u tom juniorskom uzrastu kad smo bili svi zajedno i naravno Marko Gudurić, o tome ne moram da pričam, mislim, znate svi kakav odnos nas dvojica imamo i prošli smo mnogo toga zajedno, tako da znate svi o čemu se radi, ali ostali smo svi stvarno u dobrim odnosima i čujemo se i viđamo se kad god imamo prilike, oni sad igraju u drugim ligama, nije baš zgodno da se viđamo toliko, retko kad uspemo, ali čujemo se, u kontaktu smo, što je najbitnije, tako da drago mi je da ostalo to drugarstvo neko. Posle svega toga. Iako ne igramo zajedno i nismo dugo zajedno, ali eto, opet ostali smo dobrim odnosima. E sad morat ću da te vratim na tog nekog koga si brzo preskočio. Imate karakterističan odnos, neka si ne ljute svi ovi ostali momci. Da, naravno. Rekog, pa znaju svi, su na, znaju naravno. Sećamo se one legendarne fotke i onog videa iz arene. Ti i Gudura kao navijači, a zapravo negde nominalno konkurencija koja to niste sada kada pogledamo na kraju bili, već najveća podrška jedan drugome. Zanima me koliko ste u kontaktu, koliko pomažete jedni drugima savjetima, evo on je bio i u NBA-u, da li se čujete, pomažete jedan drugom, ti nisi počeo dobro sezonu, o tome ćemo kasnije, a znamo kako si završio. Ajde ipak malo piši taj odnos jer je krenulo sa tom sada već legendarnom fotkom. Pa, znaš kako, to je samo jedna fotka, ali mi smo na svakoj utakmici bili tako, znači bez majice, drali se, navijali, to je ta ljubav za Zvezdom, to je bilo, nije to, nema veze sa našim igranjem ovde u ovom klubu, to je jednostavno tako bilo kad smo igrali u FNP-u, kad smo bili u juniorima, ja mislim i pre toga da smo išli na utakmice i gledali, pratili, navijali. Tako da, mi smo došli, ajde da počnemo od toga, došli smo zajedno u juniore Crvene Zvezde 2011. Počeli smo eto, da igramo, tako smo polako gradili odnos. Njemu je bilo sve to novo, on je došao, tačnije je došao godinu dana pre toga u Beograd, ali u Crvenu zvezdu je došao kad i ja. I sad meni je bilo to sve čudno, sve novo, drugačiji režim treninga, sve je organizovano, ono, trening, škola, ručak, trening, opet, razumeš? Dolazim iz sredine gde nije to na tom nivou. I onda smo, da kažem, pošto smo iz malih sredina došli među ljude koji su tu već dugo, jednostavno smo se prepoznali da imamo isti karakter, isto razmišljanja, da bukvalno gledamo na košarku, na život, na isti način. I onda, eto, to je išlo korak po korak, nije to išlo ništa na silu, je sad, kao, mi ćemo budemo najbolji drugari ili mi ćemo najviše se družimo. To je jednostavno išlo samo od sebe, godinu po godinu i, kažem ti, igrali smo dve godine u juniorima, pa FNP zajedno, pa je on otišao godinu dana ranije u Zvezdu, pa sam se ja priključio Zvezdi i opet smo bili zajedno, tako da za tih, eto, koliko, 5-6 godina koliko smo igrali zajedno, stvarno smo napravili jedan odnos koji mislim da će trajati gde god mi igrali, gde god bili narednih godina i u penziji kasnije, mislim da će taj odnos ostati zauvek jednostavno, tako smo to napravili.
Čujemo se naravno i dan danas, iako nismo zajedno, čujemo se, viđamo se, normalno sve funkcioniše, hvala Bogu, tako da... Nadam se da će tako i ostati. Meni je drago da se čujemo i da smo u dobrim odnosima. Šta znači za Zvezdino dete ulazak u prvi tim iz nekih juniora? Znamo svi da iz selekcije, ako uđe uopšte da konkuriše za prvi tim jedan ili dva igrača, to je neki uspeh trenera te generacije i celog sistema. Šta je za tebe značilo konkretno prelazak iz juniora i sa tribina bez majice u dres Crvene zvezde? Pa, to ne znam kako bih opisao, iskreno. Mislim, to je kad navijaš od malih nogu za Crvenu zvezdu i u sve te fotke vidite koliko mi je stalo do Crvene zvezde i onda dođeš da do tog trenutka da ti zaigraš i da tebe gledaju druga deca koja navijaju, koja vole Crvenu zvezdu. Tako da to je stvarno ono ispunjenje nekog sna. Jer od malih nogu Crvena zvezda, porodica cela navija za Crvenu zvezdu, pa ceo kraj navija za Crvenu zvezdu. Znate kakva situacija u Dalmaciji, to je samo Crvena zvezda. I stvarno mi je ono bilo drago i bio sam ispunjen jednostavno. Ali nisam hteo da to bude to, jer jednostavno došao sam u Crvenu zvezdu, naravno kao mlad, kao klinac, ne možeš odmah da dobiješ neku veliku šansu, veliku priliku. Ali, ono, znao sam da sam tu, da treba da radim, da treba da dođem na neki nivo da bih imao neke minute. Kad se sećaš svoje prve utakmice u Zvezdi? Pa sad tačno prve utakmice ne, ali sećam se sezone, to je bio kod Deje Radonjića, njegove posljednje u prvom mandatu, posljednje godine. Sećam se te cele sezone, naravno, i to je za mene ostavilo utisak koji će pamtiti do kraja života. Jednostavno, ta sezona, dolazim iz FNP-a gde ima samo domaća liga i igra se 30 utakmica u celoj sezoni. Igramo Euroligu gde se ide na 70 plus utakmica. 80. Možda i 80 plus utakmica, tako da putovanja. Ja do tada putovao jednom avionom i onda kreće putovanja na svake nedelje, ono, dva leta imamo. Tako da sve je to ostavilo utisak na mene i sigurno da ću pamtiti, naravno, ispunjenje sna. Zvučeće van konteksta zapravo je jako povezano s ovim što si rekao. Milan te pitao prva utakmica. Danas, 5 godina kasnije, izvinjam se, moram da pročitam, nemaš ih malo. 3 ABA lige, 4 titule šampiona, 2 kupa, ABA Super Kup, u top 10 si u listi sa Nešom Ilićem i Mokom po broju odigranih utakmica. Preko 3000 poena. Onako zvuči baš moćno. Posebno, kako ti zvuči to? Da li si verovao? Ti si sigurno verovao, ali delo je još teže ostvarivo s obzirom da je izgledalo na tom putu da neki nisu verovali u tebe. Pa nisam se obazirao na to da li su drugi verovali, nego sam verovao ja u sebe i nisam hteo da izgubim sebe u svemu tome. Iako, ne znam, nema minute, ne igram, trener me izbacuje, ja napravim nešto dobro, opet sam na klupi. Sve to zna da poremeti igrače i da utiče na samopouzdanje, ali nisam dao da me to poremeti svih ovih godina i jednostavno znao sam koliko vredim, čekao sam pravi trenutak i eto, mislim da je taj trenutak došao da pokažem šta znam i ne mislim da je ovo najbolje što mogu, mislim da imam mnogo segmenata koje mogu da unapredim, da igram još bolje, tako da i srećan sam i naravno i zbog toga što ima da se radi mnogo jer znači da mogu da samo postanem još bolje. Tako da mislim da sve ide kako treba, sve ide svojim tokom. Ok, možda je bilo malo sporije, možda je to trebalo dođe ranije, ali eto, došlo je, bitno da je došlo, da nisam odustao i da sam verovao u sebe. Šegi, spomenuo si broj utakmica. Rekao si, sa malog broja utakmica uskočio si ove sezone u 78 utakmica, koliko si odigrao. Koliko uopšte u toku sezone, u sva ta putovanja, avione, pripreme utakmica, 2 utakmice nedeljno, imaš prostora za napredak i za popravljanje nekih svojih košarkaških stvari? Pa, za napredak, za popravljanje stvari, se najviše koristi leto. I to je kao slobodni dan, jer to je odmor od 10-15 dana, nebitno 20, i ostatak leta se radi na tim nedostacima. U toku sezone više se radi na oporavku nekom, jer teške su utakmice, teška su putovanja. Treninzi nisu toliko teški jer nema vremena za trening. Putuješ, na primjer, duplo kolo Evrolige, igraš za vikend ABA ligu, pa duplo kolo Evrolige. To je utorak, četvrtak, pa opet za vikend ABA liga. Tako da stvarno nema vremena za trening. Sve što gledaš je da se oporaviš i da se ne povrediš na svim tim utakmicama. Tako da najviše što možeš da napreduješ, to je leto i to je rad na nekom individualnom nivou. Da li je to teretana, da li je to eksplozivnost, brzina, snaga, šut, dribling. To se sve radi preko leta. Teško da može da se radi preko sezone, jer stvarno sve je nekako zbijeno i nema vremena bukvalno ni za što.
atletski si dominantan, sa oduševljavaš publiku sa zakucavanjima, sa još više oduševljavaš publiku sa hvatanjem igrača na banane, posebno u trenucima kad oni misle da su 1-0 u nekoj kontri, stizanje, ulazak u tajming, u njihov korak i lupanje banana. Šta možeš da kažeš, je li to neki urođeni talenat, radio si na tome? Nema puno igrača koji imaju to, naročito ne puno bekova. Pa iskreno urođene, mislim, stvarno nisam uopšte razmišljao o tome nikada. Jednostavno, kad vidim da neko pokušava da ide na koš, nema niko ispred njega, ne mogu samo kao da stanem i da ga pustim, kao idi položi, ipak je to moj koš, ipak ja to treba da odbranim nekako, pa daću sve od sebe, pa šta bude. I tako je to išlo i od juniora i posle FMP, senior i sve to. Jednostavno ne mogu da odustanem. Takav sam i ne želim da pustim čovjeka kao evo, daj koš, pobedi me. To je opet, već su igrači u strahu i kad te obiđe u jedan na jedan, u strahu je da ideš sa leđa, ali znaju da lepiš banane. Neću sigurno odustati. Sad, obično me jedan na jedan, desilo se, ko zna šta, kakva situacija, sigurno neću odustati i kao pustiti ga da završi, da lak koš. Napravit ću faul bar ili ne znam, lupit ću rampu, nešto ću probati, ali ne mogu da ga pustim. To je isto jedna stvar koju je Milan Gurović usadio nas, a to je da bukvalno nema odustajanja u smislu protiv koga god da igraš, da igram sa rođenim bratom, ne bi ga pustio da me pobedi, to je jednostavno... To je ono što vam je usadio u glavu i to mislim da sad... Ali to 90% i profesionalnih sportista, ne samo košarkaša, treba da ima. Da jednostavno ta želja za pobjedom mora bude jača od svega. I da se nikad ne odustaje. Imaš ti tu već, boga mi, što se tiče tih blokada, top 10. Mnogi, onako, prva asocijacija je Spanulis. Ali je li ima nekada je tebi omiljena, onako da ti baš znači, upravo zbog toga što si rekao malo čas, evo, znači mi, hoću da odbranim moj koš, važno je za moju ekipu na prvom mjestu i za mene. Uff, a ima ih mnogo, stvarno si rekao dobro. Ne znam koju bih izdvojio. Nekako, nije se mnogo pričalo o toj blokadi, a meni je bila draga, točno i sad mi je draga. To je proti Barcelone u Blaugrani, sad ne znam koja je tačno to sezona, mislim da je vodio Milan Tomić, to je to 2013. godina. Ne, 13. 2018. 19. Da, 18. 13. Tomas Ertel. Ne priča se mnogo o toj blokadi, a meni je bila draga i nekako ja sam je doživeo kao da je najbolje ikada, ne znam zašto. Već je da izgooglaju sad kad si je naveo. Da, ali stvarno, eto, to mi je ostalo u sećanju. I naravno, ima mnogo blokade, ima u finalu protiv budućnosti Norisa Kola. Sad, ajde da ne izdvajam. Ima mnogo stvarno blokada i eto, izdvojio sam te dve, neka budu te... Napravit ću i to, neko da napravi na YouTube-u samo blokade njegove. Ima par kompilacija, već sam vidio to da prave ljudi, ali mislim da nisu to sve, to je samo deo. Update. Da, update mora da se odreći. Šegi, sa dolaskom deo ove sezone, posle nekog prvog dela sezone gde si bio malo i u senci, dobijaš veliki prostor pre svega u nekoj igri sa loptom, u nekoj kreaciji pozicije za sebe i za druge. Nekako si ušao i u Lojdove kretnje. Naravno, vidi se da ti to odgovara. Postao si motor tima, postao si vođa tima i sve. Šta možeš da kažeš o Deji Radonjiću koji ti je sigurno, pored tih igračkih stvari i slobode koje ti je dao i sigurno jedno samopouzdanje tebi i timu da se osloni na tebe? Kako ne. Velika razlika u odnosu na prvi deo sezone kad je bio Saša Obradović i sad kad je došao Dejo. Što se tiče mene, naravno, lično, pre svega u minutima. Prvo je počelo sa tim minutima. Nisam odmah igrao na ovaj način kad je došao Dejo Radonjić. Igrao sam, eto, i dalje sam bio pod nekim, ne grčom, ali pod nekim utiskom tog dela kada je vodio Saša Obradović, gde ne znam da li smijem ovo da uradim, iako to ne bi trebalo. Mislim, nisam ja izgubio samopouzdanje, nego kao radim samo dve stvari koje znam i neću da izlazim iz toga za svaki slučaj dok ne budem siguran u ostale stvari. A sada je već bilo već drugačije. Ajde da kažem, cijela sezona je prošla, što se mene tiče, od dolaska Deje Radonjića, stvarno super i zadovoljan sam kako je to sve prošlo. Ali mislim da to dobija na značaju tek u finalu ABA lige, tačnije polufinale i finale ABA lige. Poklopilo se neke kockice, eto, nažalost, povredio se. Cory Walden nije mogao da igra, pa sam, da kažem, uzeo malo i njegovu ulogu i njegove minute i onda se eto tako namestilo da igram više sa loptom, iako to nije bilo nešto sad planirano, kao evo daćemo tebi loptu, ti igraj, ti si najbitniji, nego jednostavno opet dolazilo je utakmicu po utakmicu. Ja sam se osjećao dobro, pogađao sam neke šuteve, pogađao sam neke floatere, neke ulaze. Dobro je išlo, mi smo pobeđivali, što je najbitnije, tako da eto, kad ekipa pobeđuje,
uvijek pokušava da nastavi da igra na isti način. I mi smo igrali na isti način od eto, polufinala ABA lige pa sve nadalje. I eto, ja sam kao ispao neka glavna figura uz Jordana Lloyda, uz Landrija Noka, uz Branka Lazića, Dekija Davidovca, da ne nabrajam sad sve. Svi su doneli svoj doprinos, ali eto kao što se tiče poenterski, što se tiče tako tih stvari, uz Jordana sam eto, postao glavna figura, iako to nije bilo planirano, kao što sam rekao. Mislim, planirano. Možda je to Dejo planirao, ali nije to meni rekao niko. Nego je dolazilo utakmicu po utakmicu nekako prirodno. I ja sam se osjećao dobro, što je najbitnije. Dejo mi je ulio samopouzdanje. Ne znam da li se sjećate utakmica protiv Panathinaikosa 0-3. To je detalj koji mnogi pominju. Da, to je... Gde on sa klupe viče, nastavi da šutiraš, nastavi i onda posle toga ide i dajem tri trojke za redom. I to je da kažem, meni u glavi... Na klupu meni i... u glavi, da. Uglavnom bi onda išao na klupu, čekao bi, ne znam, kraj treće četvrtine, lupam četvrtu četvrtinu ili kad je sve već rešeno, da uđem ponovo. Ovako je bilo totalno drugačije. Promašam tri trojke, on tapše, nastavi samo tako, idu posle tri trojke, dajem i totalno se mijenja pogled na igru, na sve u mojoj glavi i jednostavno samopouzdanje raste i to je najbitnije. A ta neka stvar da si najbolji u jako bitnim utakmicama ili da tim jednostavno traži tebe u nekim odlučujućim momentima, misliš li da je to nešto što je urođeno ili stečeno? Stečeno. Mislim da je stečeno. I kao što sam rekao malo pre, baš išlo je korak po korak. Nije mi tim odmah dao, nije mi Dejo odmah dao, kao evo ti sve ti radi, pa šta bude. Nego je bilo malo po malo, ja sam igrao dobro, pa evo ti još malo. Mislim, evo ti. Ja sam uzimao još malo, pa onda još malo, još malo. I onda je došlo eto, do toga da budem, kao što sam rekao, jedan od lidera što se tiče tih poenterskih stvari, što se tiče igre, naravno, od polufinala, finala pa nadalje. To je jednostavno tako došlo. Pa, ali gledajući brojke za ljubitelje statistike i bikinija, ono što se kaže, bio si MVP domaće lige 2017. i bio si sada. Trener je bio isti, dakle, očigledno zna. I zato moram, bez obzira što ću te zamoliti da se osvrneš i na to, eto, pomenuo si tu utakmicu sa Panathinaikosom. Da li je ta utakmica za tebe bila, bez obzira što znaš šta možeš i šta trener zna šta možeš i ti treba da uzmeš svoje, je li to bila ta prekretnica i klik u glavi ili Fener 35 minuta ili ona paljba u Topolici u baru? Mislim da je prva utakmica od tih što si nabrojao bila Panathinaikos. Tako da mislim da je to prekretnica. Što se tiče nekog samopouzdanja tu sam primetio da trener veruje u moj šut, u moje, da kažem, sposobnosti, da veruje u moju igru. Tu sam to primetio i jednostavno drugačije sam totalno razmišljao o ostalim utakmicama. Nisam ja pogađao u svakoj utakmici 5, 6, 7 trojki, nebitno. Nisam igrao savršeno, ali dobio sam neku slobodu na koju sam, da kažem, nadograđivao svoju igru. Jer bitna je ta sloboda za igrača da može da se opusti i da ne razmišlja o greškama, da ne razmišlja joj šta ću sad, da li ću ovo, da li smijem ovo, da li joj promašio sam, ne smijem da šutnem više. Toga nema i to je... Totalno druga priča poslije te utakmice. Ne razmišljam, jednostavno igram onako kako me nosi igra i nemam problem, pogrešim, promašim, napravim faulove, napravim gluposti, izgubim loptu. Nemam problem da izađem na klupu i treba, mislim, ne donosim dobro timu, slobodno stavim me na klupu, 10 minuta, 15 minuta, zakucaj me. Ako ekipa igra dobro bez mene, nemam problem da budem na klupi. Ako igram dobro, mislim da treba da ostanem na terenu i to je to. Nemam uopšte problem sa tim i jednostavno... Prekretnica je ta utakmica sa Panathinaikosom, ja bih to tako rekao. Možeš li da nam otkriješ šta je Vasa Micić MVP Evrolige rekao tebi ispred slačionice dok si držao dva trofeja, jednog za MVP, a drugi za najboljeg strelca? Pa rekao mi je, kaže, nemoj sad da mi se vadiš na povrede, hoću da igraš ovako i u reprezentaciji. To mi je rekao. Dobra poruka. Dobra poruka. Da, on treba se priključi sad uskoro u reprezentaciji pa ćemo vidjeti kako će to funkcionisati. E, sada već pričamo, dakle, o tom još, naravno, višem nivou, to je reprezentacija. Stigao je poziv. Ti si bio deo različitih nacionalnih selekcija. Nekako se ipak stiče utisak kroz celu ovu priču, evo, pričamo već podosta, da ti nekako, što si sam rekao, ide prirodno taj tvoj razvoj. Jel smatraš da je ipak u nečemu što mi zovemo košarkaška zemlja za tebe očekivano ili zasluženo da si ti deo tih 20 ili koliko momaka koji su stvarno onako elita i ono najbolje NBA i najbolji igrači iz Evrolige. Evo i Vasa te savjetuje
Pa, mislim, drago mi naravno da sam deo ekipe. Ja sam već upisao jedan, ja mislim da je jedan nastup za seniorsku selekciju. To je bilo kod Saše Đorđevića protiv Grčke ovde u Pioniru. Ovaj, isto neke kvalifikacije, neki prozor, ne znam sad tačno kad je bilo, ali mislim da sam upisao taj jedan. Ovaj, drago mi da sam deo i sad ekipe sa Igorom i sa svim mojim momcima i to su stvarno najbolji momci koji imamo u košarkaškom svetu i najkvalitetniji. Jer sad, nije isto igrati za klub i za reprezentaciju. U smislu, u klubu već znam kako su postavljene stvari, šta mogu, šta mi je dozvoljeno, šta treba da radim. Ovde sad svako traži neku svoju ulogu i naravno Igor nam savjetuje i priča i usmerava nas kakvu ulogu treba da ima. Tako da, tek sam počeo. Evo, ja sam prvi put sad sa Igorom. Trebao sam da budem u nekom prozoru, ali sam, to je bio februar prošle godine, ja mislim, ali sam polomio prst na kupu i nisam mogao da prisustvujem tim kvalifikacijama i tim treninzima, tako da je ovo prvo moje, da kažem, prvi moj susret sa njim. I nekako sve, deluje mi da je sve zdravo, da je zdrava atmosfera, da su svi tu zarad jednog cilja, da se što, naprave što bolji rezultati na prvo na ovim kvalifikacijama, pa kasnije na olimpijadi, ko će biti, ko će igrati, to se još ništa ne zna. Vidite da se i otkazuje, pa priključuju se, pa povrede, to je sad sve upitno. Ali svako je tu da da sve od sebe, tako da vidjet ćemo kako će to izgledati. Nadamo se da nećeš imati slobodno leto, tako da... Da. Pa ako ne budem imao slobodno leto, znači da sam sa reprezentacijom. Tako zato, da. Zato nije loše u svakom smislu. Reci mi, ljubav prema fudbalu. Si trenirao, jesi poželeo da igraš, jesi želeo da budeš fudbaler ili golman? Pa ovo će biti sad malo smešno. Volim fudbal, naravno. Prvo sam počeo da treniram fudbal i kao što ja mislim da je većina odustala od fudbala zbog majke, jer majka ne da da dete kisne, tako i moja. Povukla me s fudbala, gde ćeš ti po kiši da trčiš tamo, mali si još da se ne prehladiš. Ajmo nešto da nađemo nešto u hali. I da, stvarno volim fudbal i pratim naravno i dalje i žao mi je što nisam u tome, naravno, jer mislim da imam više talenta za fudbal. Sad ne znam da li bih uspeo, to je sad opet diskutabilno, mnogo stvari utiče na to, ali volim fudbal i pratim naravno, najviše volim naravno englesku ligu, to je broj jedan. Ali ono što sam najviše, aj kao mali, svi vole da daju golove, da ne znam, šutiraju na gol, ali ljubav prema fudbalu mi se promenila u poslednjih par godina i nekako imam želju, mislim imam želju, ne mogu to da kažem, ali voleo bih nekako da budem golman. Ne znam zašto, ali... Ko želi da bude golman, te gađaju loptom, pazi. Meni je to toliko dobro. Nekako volim te parade, bacanje, kao skidalje, ono, teški šutevi, ti se baciš, skine, meni je to fenomenalno. Biće ko Mikan Grušanović, pred kraj će da igra i košarku i fudbal. Da, možeš to da izvedeš. Ne znam da mi je kasno da se prebacim sva. Nije, imaš slučaje u američkom profesionalnom sportu da se bave paralelno sa dva, tri vrhunska sporta, mada verujem da coach neće baš da dozvoli da trošiš vreme sada na fudbal. Ali ajde da se nadovežemo na fudbal. I još o nečemu si jako dobar, to znam. Na što misliš? Mislim na fantaziji. Pa, mislim na fantaziju. Nisam zadovoljan. Jesam u fantaziju sam već 3-4 sezone, nisam zadovoljan kako je prošla ova poslednja. Da pojasnimo, Šeg igra fantazi Premier ligu koja ni malo nije laka. Nije, stvarno dosta ljudi učestvuje. Mnogo tu ima informacija, mnogo podataka, mnogo stvari da se prati, moraju da se gledaju utakmice, da se poznaju igrači. Ja sam već ušao, već sam dugo u tome. Ali ti si rekao da sam uspešan, ali ne bih ja to tako rekao, nisam baš uspešan. Pa dobro, ajde, otkri sad do kraja. Dok nisi zapustio zbog play-offa ABA ligi, da, KLS-a, bio si, bio sam si dobar. Rekao, Pa oko 100.000 od 8 miliona. Sad, pa, ajde, to nije loše. Izvini. Možda i više od 8 miliona. Završio sam tipa oko 200 i neki, ne, mislim 200 i nešto hiljada, ali... Mislim da je to moglo mnogo bolje. Napravio sam par grešaka u kraju sezone. Ja mislim da je Janko, direktor marketinga, kad je gostovao, isto pričao o... Yes. Da, to su... Da, ozbiljni... Takmičili smo se stalno, na stalno mi... Ozbiljan rat. Stalno mi on priča. Pre nego što pređemo na Milanove ove standardne pitalice, ljudi dosta znaju o tebi, ali ipak hajde da otvorimo, jeste jedan od ciljeva ovog našeg podcasta, da damo i neke poruke, dosta toga što je i neki... Dečaci koji idu istim putem kojim si ti išao, treba da čuju, su i čuli. Ali ajde da otkrijemo još neke stvari. Do onih banalnih guma koji ti je maltene postala trademark, tebi i Lazi. Jeste. A gumu sam više nosio zbog proteze. Jer proteza je oštra, metal, to je bilo kakav kontakt. Znači, najmanji kontakt, ono,
pipkanje, bukvalno ovde po usnama, meni seče usnu sa unutrašnje strane. I onda sam morao gumu. Nisam mogao da nosim obe, to nema šanse, ne može da se diše, tako da sam izabrao samo gornju sam nosio i nosio sam 4 godine skoro. Sad sam napravio opet, skinuo sam protezu pred, baš pred finale ABA lige, napravio sam gumu, ali nekako mi se ne nosi, zato što mi je sad lakše dišem, lakše nekako trčim, osjećam kao da sam u većoj kondiciji, bez gume nekako. Pa da mi je stvarala pritisak. Tamo si ih namestio sad, ne bi lakat nikako odgovarao jedan. Da, to mi je Žubar kao odmah rekao, nemoj da se igraš. Da se igraš sa tim, to je ozbiljna stvar, jedan lakat može se da promeni. Jer tek si popravio zube, tek si ih namestio, ne bi bilo dobro da ih sad odmah da ih slomiš. Tako da imam gumu, ali vidjet ću, razmislit ću šta ću da radim, ne znam. Šegi privatno. Omiljeno mesto gde to malo vremena koje imaš, pretpostavljam devojka, kafica sa društvom jest, na Ceraku i dalje si tamo. Cerak, jeste. Cerak. Pa, Cerak, to je moj taj lokal, da kažem. Tu smo, pijemo kafe, družimo se. Nisam tip koji voli nešto izlaske. Jednostavno, ok, valja se ponekad da se izađe i da se provede, ali retko kad, pogotovo u sezoni, nemam ni vremena, nemam ni želju, ono, umoran sam. Tako da, povučen sam, da kažem, u smislu samo eto to društvo, kafice. Mladenovac. Mladenovac, malo odem, posjetim, tamo mi je familija. Pečenje. Familija, pečenje, MB. Sve znate kako ide. Naravno. Imam i tamo, naravno, društvo, ali eto, nekako nemam ni vremena ni tamo da odem. Jednostavno, uglavnom sam tamo preko leta. Kad imam najviše slobodnog vremena, sad vidjet ćemo kako će biti. Pre nego što te prepustim Milanovom rešetanju, još jedno pitanje. Na 80 utakmica u sezoni, da. Koliko je zapravo uopšte moguće da imaš slobodno vreme, vreme za devojku? Rekao si, evo, nemamo vremena ni za individualni rad. Ljudi zaboravili da ste vi živa bića, dakle da ti imaš neke potrebe da želiš da. S devojkom u bioskop ili da se prošetaš, eto, kafica sa društvom. Je li imaš ti vremena uopšte za to na ovaj uzorak putovanja, Euroligu i sve ostalo? Da. I da li ti nešto nedostaje, evo sad bi ovo da radim? A ima. A eto. Naravno. Kao profesionalni sportista, tačnije ajde da kažem košarkaš da pričam iz svog ugla, nikada ne možeš da odeš na zimovanje. To je nešto što, jedino da odeš preko leta na zimovanje, a to mi je nekako... I da imaš, ne smiješ da staneš na skije zbog ne kolena, da staneš, tako da gledam, možeš praviš sleška. Pijem šaj i pravi sleška i to je to. Tako da, eto, to mi je nešto što mi fali, što bih voleo da samo ti kažem, ja sam mislio celu karijeru, jedva čekam prvo zimovanje da mogu da odem na zimovanje. Pa, eto, penzioner sam već 6 godina, nisam otišao. Znači, dođe ja u kapiram... Ali kuvano vino. To da, to može, ali ovaj deo sa skijanjem i sa zimovanjem nisam. Pa, kad bude penzija, vidjet ćemo ko zna. Mislim... Imaš nešto? Ja bih da radim ovo, ali nemam vremena. Evo, sad je reprezentacija. Da li si planirao? Planirao sam mnogo toga. Mislim da ću stići svakako, ajde da kažem, na neko letovanje, da odmorim čisto, da regenerišem telo. Ali planirao sam najviše da treniram, iskreno da kažem, jer nekako sam, završio sam ovu sezonu i bio sam zadovoljan učinjenim, ali vidim tu mnogo mesta za napredak i treneri s kojima sam radio su mi mnogo pomogli ovih prethodnih godina, tako da već sam sve isplanirao sa njima, ali eto, malo moramo da promenimo planove i vidjet ćemo da li ćemo stići uopšte da radimo ovog leta. Ali eto, ima vremena u smislu, nisu treninzi prenaporni, nisu dugački, nije to sad 2 sata ujutru, 2 sata popodne, jer ne možeš da treniraš toliko kad je sezona u toku i kad imaš toliki broj utakmica, ali treninzi budu otprilike sat i po vremena, onda neki video, neki oporavak, teretana. Tako da ima vremena, ali nekad nemamo snage, nemamo želje. Jednostavno, ono, iscrpljeni smo od putovanja, od utakmica. Pa ako se desi neki nezgodan poraz, nešto neplanirano, to onda totalno ubije želju za nekim, da kažem, uživanjem, za nekom kaficom, za druženjem. Tako da ima vremena, ali ja mislim ima vremena. Više bih rekao da nemamo želju i nemamo u smislu, nekako nam, nije nam ni stalo. Jednostavno, volio bih samo da eto, ležim, da odmorim, da se oporavim nekako, da odem na trening, da budem spreman za tu sljedeću utakmicu i eto, više razmišljam o tome nego kao što nemam vremena da izađem. Nemamo vremena za stvari kao što sam rekao, na primjer, za skijanje i tako te neke krupnije stvari. Da ne znam, ne mogu da odem na vikend sa devojkom negde, sa drugarima, jer za to nema vremena. Ali ovako za kafice ima, ali sad je u pitanju želja, motivacija neka i eto, to. Te stvari.
još jednom pre Milana. Hajde, ajde, slobodno kažem, ne žurimo. Znam, to su, mnogi ljudi me i pitaju neformalno ovako, naravno pokušavaju da se stave u tvoju kožu. Imaš li pozitivnu tremu, na primjer, dolazi Real pred 20.000 ljudi, u smislu šta radiš taj dan pred, osim šuterskog treninga, pred utakmicu? Imaš li tremu? Imaš li adrenalin i euforiju ako si pobedio tu utakmicu, ne možeš kasno da zaspiš ili zato što si izgubio? Znaš kako, nemam tremu. Možda je to čudno, ne znam. I kad dolaze veliki klubovi i kad dolaze, da kažem, klubovi manje kvaliteta, nemam tremu. Jednostavno izađem na teren i oni su košarkaši i oni treniraju i ja treniram. Samo ćemo pokažemo ko je bolji. I ono, mislim da tako treba da se gleda, jer trema ne donosi ništa dobro. Tako ja gledam na to i jednostavno odustao sam od te treme, da tako kažem. I stvarno, ulazim u svaku utakmicu isto, da li je to domaća liga, da li je to Evroliga, ABA liga, sve mi je jedno. Jednostavno hoću da pokažem da zašto sam tu gde sam i da imam kvalitet. Šta si me još pitao, nešto si nastavio posle toga? Da li pa ne možeš dugo da zaspiš nakon poraza ili euforija nakon pobjede? Nema veze. Nema veze kako se završila utakmica. Stvarno teško zaspim. Pogotovo Evroligine utakmice znaju da budu u 9 uveče. Dok dođem kući i jedem nešto, legnem u krevet tek oko 12, pola 1. Nema šanse da zaspim do 3, pola 4. Ako zaspim u 3, to je super. Onda je, uspeo sam u životu. Recimo, svi imaju neke rituale. Imaš li ti rituale pred utakmicu? Patiku koju prvo obuvaš, bandaža koja ide na prvu nogu, ne, takve nisam, stvari, ništa? Ne, nisam opterećen takvim stvarima uopšte. Znači, jednostavno, mislim, spremam se koji za svaku utakmicu, spremam se isto, ono, bandaža. Neki igrači imaju, stvarno, ne znam. Većina? Većina ima. Evo, kod nas u klubu bilo je, ne znam, Kuzmić volio da se bandažira prvi. I eto, kao, to je bilo od početka sezone. Bilo je par utakmica kad smo odigrali dobro, on se bandažirao prvi, kao ajde, kao pusti mene da se bandažiram prvi. Rekao, ajde, znaš, ono, meni ne pravi to razliku neku, ako tebi pravi, ti voliš tako, osjećaš se bolje, idi slobodno, znaš. Nemam, ono, bukvalno, mislim, spreman se isto, odem na teren, radim iste stvari, jer znam da mi to nije kao ritual, ali radim iste stvari, jer, ono, ne znam, aktiviram neke stvari, odem malo šutnem, osjetim loptu, ali to da ne mogu da kažem da je to neki ritual. Rituali su više kao eto to bandažiranje, nameštanje čarapa. A ima li ideja patike, neki ritual? Uf, ja to ne znam. I on, ne smeš da kažeš. ne znam, stvarno on ode posle sastanka, on ode u svoju sačionicu, sad šta on radi tamo, ja ne mogu da znam. Mi smo na terenu, mi se spremamo, tako da ne znam. Morate njega da pitate. Kad smo kod rituala, imamo i mi ritual za ovu emisiju, ajde. A on pada Milanu na na teret. Pošto Minić nije tu, onda moram ja. Tako je. Sljedeći deo je Zvezdin žurnal sa nekim brzim pitalicama. Da ti objasnimo pravila ukratko. Su teške pitanje? Nisu. Već si rekao, ali sećanje na prvu Zvezdinu utakmicu. Ne tvoju, nego uopšte prva pomisao na Zvezdu. Prva pomisao na Zvezdu... Uf, teško pitanje. Rekao si da neće biti teško. Pa izmešano mi je sve. Ne znam šta bih izdvojio. Prva pomisao na Zvezdu... Navijači. To mi je nekako ono utisak koji sigurno, mislim, ja sam bio deo svega toga, pa posle sa terena sam gledao sve to. Tako da to je bolje izgleda sa terena ili od ozgo? Sa terena, iskreno. Sa terena nekako, pogotovo kad se da neki bitan koš. Kakav je osjećaj, znači pogodiš trojku u areni, digneš celu halu na noge. To je fenomenalno. To ostaje u glavi ta slika, ono pogledaš oko sebe, ono svi skaču, raduju se, aplaudiraju, ruke su gore, svi uživaju i to je stvarno lepo, ono. Voleo bih da svaki igrač osjeti tako nešto, ali mislim da to nema nigde kao kod nas. Da je drugačije, u drugim zemljama nije, mislim, ono, bude samo kao aplauz, super i to je to, ali ovdje je stvarno make to... Make some noise. Da, ovdje je malo to na nekom višem nivou. Pazi, jedno od pitanja koje je trebalo da bude u tom Zvezdinom žurnalu, predlog tima je bio omiljeno mesto u Pioniru. Da sam ja odmah rekao, pazi, koji god igraš dođe, reći će ti na terenu. Znaš, neće ti sigurno reći na klupi ili na tribinama negde, reći će ti prva petorka na terenu, to je sigurno svim igračima omiljeno. Pa, pazi, ja sam nekako navikao da ne budem prva petorka. Nadamo se sljedeće sezone da ulaziš kao prva petorka. Da, vidjet ćemo, ali ja sam navikao i meni nekako, okej, lepo, korektno, da ja prvo malo pogledam utakmicu sa klupe, par minuta da vidim kakav je ritam, kakav je tempo i onda da uđem da znam kako da se ponašam. Jer ovako, prva petorka treba da nametne neki ritam utakmice. I onda, da probije led. Da, da probije led. I onda više volim da pogledam kako će to da izgleda, pa onda ja da se uključim da budem deo toga. Reci mi, omiljena tvoja Zvezdina utakmica? Finale protiv budućnosti, peta utakmica sa Milanom Tomićem u Beogradu. Kad smo osvojili, pobedili smo nedavno.
40 razlike, da, ne znam sa tačno razliku, ali to je stvarno bilo... Pa pogotovo što su nas navijači nosili, bila je atmosfera fenomenalna u Pioniru, tako da sigurno to će pamtiti do veka. Neki tvoj koš koji ćeš da pamtiš do kraja karijere? Koš koji ću da pamtim do kraja karijere... Tek treba da ga postignem. Ima i toga, ali ima i dobrih. Drago mi je, na primjer, ona trojka sad u drugoj utakmici. Izvini, to sam htio da te pitam. Da. Da li misliš, kada pogledaš kroz jednu rečenicu, ovo što je Milan pitao, da li je to koš koji ti je obeležio sve napore, sve ono što se desilo i okrenulo praktično celu finalnu seriju? Pa vidiš, izdvojio sam ga kao jedan šut, jedan koš koji ću pamtiti sigurno. Bio je bitan za cijelu seriju, jer druga utakmica, koliko god prva bila bitna i druga je isto toliko bitna, jer ta mora da se dobije, mora da se odbrani domaći teren. Ne smemo da odemo u Podgoricu sa 1-1 u pobjedama, to znači da nećemo izvući živu glavu. I bio je bitan mnogo i ne znam, promašio sam par šuteva pre toga, nije nešto išlo baš najbolje, nije sve kako smo planirali, ali eto, taj šut je ušao i sigurno ću ga pamtiti. To je ono, da kažem, moj do sad najbolji, najbitniji koš. Omiljeni saigrač? Omiljeni saigrač, od ove sezone ili od generalno? Koga ti izabereš? Pa, ajde da kažem, ne mogu da biram sa svoje pozicije, ono, kao, neću da biram svoje pozicije. Da kažem, ajde playmaker neki, nek bude... Ona, to je pametno, uvijek treba da ti dode loptu, znaš, reći. Treba da ga pohvalim, ne, nikad se ne zna. Šalim se. Pa voleo sam da igram sa Joe'om Reglandom. To je stvarno neka druga vrsta playmakera. Jednostavno, nije voleo da trenira, to verovatno znate, i stvarno ono, na treningu je, ne interesuje ga ništa, vuče se, razlači se, ne trči, ali dođe utakmica, totalno drugi lik. Da, 15-20 poena, kako kome hoće, lagano, bez opterećenja, 7-8-10 asistencija. Tako da ono, bilo je uživanje gledati ga nekako, sa kakvom lakoćom igra, a uopšte se, to je talenat, uopšte se nešto ne trudi, ne radi on na treningu sad kao 3 sata šutiram da bi ja na utakmici imao samopouzdanje, ma jo, ako on dođe na trening čisto, eto da se kaže da je došao i da ga ne kazni klub, I dođe na utakmicu totalno drugačiji čovjek, spreman da igra 35 minuta u punom ritmu, totalno koncentrisan, tačno zna šta radi, kako da napada, kako da dodaje, tako da, fenomenalan igrač. Omiljeni trener, gde i ostaje sljedeće godine, budi vrlo pažljiv, šta ćeš da kažeš? Pa ne znam da li imam izbora nekog. Šalim se. Pa, najveći uspjeh individualne sam postigao sa Dejom i timske, naravno, tako da mislim da, ako spomenem bilo koga drugog, ne bi bilo okej, ali svako je ostavio svoj neki značaj, da kažem, u mojoj karijeri. Ali ajde da kažem, gdje je. Ono što smo sve pitali, idealna prva petorka, Crvene zvezde. Crvene zvezde. Pa eto, neko bude Kec, Joe Regland. Dvojka, Marko Gudurić. Na tri, ajde, staviti sebe. Na tri ću staviti sebe. E sad četvorka. Nisam igrao sa njim, ali rekao bih Quincy Miller. To ovako iz glave izlači mi petica. Pa sigurno Bobby. To su, eto, da kažem, igrači koji, eto, u mojoj glavi, na ovaj sad ovako brzinski odrađeno, moja neka najbolja petorka. To bi bio dobar tim. Pa mislim da bi bio dobar tim, da. Za top 8, a možda i malo više. Ali da ne... Za kraj, jedno pitanje koje sam ovako slušajući te prosto morao da ubacim. Da li ste svesni, pričali smo puno o ovoj sezoni, pričamo o triploj kruni. Nije mala stvar. Koliko ste ogroman uspeh napravili posle svega što smo svi pregurali u ovih 8 meseci? Gde smo bili i da li možeš da izvučeš najkraće moguće paralela, prvi trening sa Dejanom Radonjićem, COVID, kalendar, tako je, tripla kruna. I gde vidiš za kraj, zaista kraj, gde vidiš sebe i tim i sve ono što želimo za narednu sezonu? Dodatak još samo jedan. Misliš li da je kup bio neka prekretnica sezone ili nekako se čini da je atmosfera se totalno okrenula posle osvajanja kupa? Pa, pazi, evo, krenut ću, ajde da kažemo, nekog početka. Gde je došao, to je, mislim, bio decembar, tako nešto.
problemi sa koronom, promjena stručnog štaba, promjena igračkog kadra, povrede, milion stvari nas je zadesilo u tom trenutku. Mi kao nešto uspemo da se skupimo na treningu, da radimo nešto. Dej ima svoj sistem koji se razlikuje malo od Sašinog, ima svoje neke ideje u napadu, u odbrani, koje moraju da se treniraju. Nije to sad kao, samo ću promenim, sad će to se uklopi i kao super igramo. Nije to baš tako. Treba vremena da dođe do svega toga. A treba vremena i treba igrača, a nemamo igrača, nemamo vremena. Zato što trening, utakmica ima mnogo, nemaš kada uigravaš ekipu, onda korona, problemi, jedan odus. Jordan, ja mislim da je tad bio pozitivan u tom periodu. Nema Jordana, pa polako, jedan po jedan, samo nestaju iz ekipe. Ti tamo nešto uspješ da uigraš ekipu, ono, trojica imaju koronu, moraju u karantin. Dolazi kup gdje, ja mislim da su svi stranci bili pozitivni, osim Johnny'a Bryant'a. I duo Parita koji je na kraju nije išao jer je bio... Ja mislim da je i on bio pozitivan na kraju. Ne, nije ni bitno, ali 90% stranaca nam je bilo pozitivno. I pozitivno u smislu, pozitivno na koronu. I mislim da nisu ljudi očekivali neki veliki rezultat na tom kupu, jer stvarno idemo u oslabljenom sastavu, priključuju nam se dva juniora koji nikad do tada nisu trenirali sa nama, da bi imali igrače za trening, za utakmice. Ne možda sediš sa 9 igrača na klupi. Tako da nisu očekivali mnogo, nismo stvarno pokazali, ali to nije bila neka uigrana ekipa. Ne mogu da kažem da je to bila neka lepa košarka, ali smo odradili posao, što je najbitnije, i to je nekako dalo nam vetar u leđa za nastavak sezone, jer tako oslabljeni smo osvojili kup, pored dobrih Mege i Partizana. Šta tek možemo da uradimo kad smo u full rosteru, u narednom periodu i uigrani za maj, za finale ABA lige. Tako da to nam je dalo, ta titula, taj trofej na kupu nam je dao vetar u leđa da jednostavno ne može niko da nas pobedi. Ako smo osvojili kup sa ovom ekipom, mislim da nema granica za nas. Tako da, što si pitao za sljedeću sezonu... Izvini, još jedno potpitanje. Mi stalno, da ne bude kao da je floskula, ali zaista stalno sa ponosom ističemo u klubu da je važan taj sistem u kome smo svi. Ti si rastao sa svojim klubom, pa evo, posljednjih 5-6 sezona. Koliko je zaista to važno i ono što vi stvarno sami ističete od ekonoma, od Daniela, od bukvalno Miće, Fizija, do svih, koliko je zaista važno da imaš dobro okruženje, atmosferu u klubu, da možete da izgurate, jer na kraju ste vi ti koji proizvode rezultat na terenu. Ma jeste, bitno je sve, jer svi rade zarad jednog cilja, to je da kažem dobrih rezultata i trofeja. I svi su podređeni tome. Znači, niko nije sad kao, ne mogu danas, ne mogu, mrzi me, ovo ono. Znači, svi rade svoj posao maksimalno, svi se trude. Pa, okej, možda ne utiču mnogo na teren, ali se trude oko kluba, trude se oko stvari, da nam obezbede neke stvari, da nama bude lakše. U smislu, ne znam, putovanja, gostovanja, utakmica i svega toga. Ljudi iz marketinga, ljudi iz stručnog štaba, medicinski blok sa Mićom, doktorima našim, sa Miljanom. Pa i Fex, da tako kažem, naravno. Popularni Fex. Popularni Fex. Ali ne zaobilazni. Naravno, to tamo posla. Tako da stvarno svi rade, svi su podređeni jednom cilju i mislim da tako treba da funkcioniš u stvari u jednom ozbiljnom klubu i u klubu koji traži neke rezultate. Jednostavno mora da se radi od najsitnijih detalja do najbitnijih stvari kao što su, ne znam, taktika i igra što se tiče, jer taktikom i igrom osvajamo trofeje, ali opet te neke stvari koje sam nabrojao pre toga su isto mnogo bitne koje ljudi ne vide. Jer jednostavno ljudi gledaju samo teren i misle kao ono što je na terenu, samo se to radi. Radi se mnogo više od toga, radi se 24 sata da se igrači oporave, doktori su uvijek na raspolaganju gdje god da se nalaze. Oni imaju svoje poslove u bolnicama, ali opet su tu za nas šta god nam treba. Da nam treba neki pregled, da nam treba oporavak, terapija, Mića je uvijek tu. Pola dana, pola noći, Miljan, tako da stvarno svi rade svoj posao i tako bi to trebalo da izgleda. I definitivno kraj sljedeća sezona, bez ikakvih nekih velikih reči, ono, šta je onako neki minimum što očekuješ od sebe i od Crvene zvezde? Pa, minimum očekujem da ponovimo ovo i sljedeće sezone. Šalim se, pa naravno da će Zvezda kao klub uvijek ide na najviše ciljeve i mislim da će sljedeće godine cilj biti da se opet osvoje 3 trofeja. I da se naravno napravi što bolji rezultat u Euroligi. Sad individualno ne mogu da kažem ništa, niti želim da sad nešto
ograničavam sebe ili da dajem sebi neke nerealne ciljeve, ali voleo bih da ponovim ovo sa kraja ove sezone, da nastavim, da kažem, u tom ritmu i naravno da kroz sezonu napredujem još više, da mislim da će to tako i biti. Jednostavno, ako mi je Dejo dao ulogu u ovako bitnim trenucima, mislim da se to neće mnogo promeniti u naredne sezone, na početku pogotovo sezone, kada, ajde da kažem, malo je manji pritisak i manje opterećenje na rezultate i na klub. Tako da vidjet ćemo, iskreno, jedva čekam sljedeću sezonu, da vidim kako će to sve izgledati. Opet, doći će vjerojatno novi igrači, treba to sve uklopiti. Sistem je, i taj sistem je bitan, kao i sistem celokupne ove organizacije, i taj sistem je bitan da se uklopi trener i njegova neka zamisao košarke sa igračima koji dolaze. I to je mnogo bitno. Tako da vidjet ćemo kako će to sve izgledati naredne sezone, ali kao što sam rekao, tri trofeja, da kažem, to je naš uvijek cilj. Mi ne možemo ispod toga. Ne možemo da razmišljamo kao daj bar jedan kao da osvojimo. Daj bar tri. To nije crvena zvezda. Ako razmišljaš kao daj bar jedan da osvojimo, to nije crvena zvezda. Jednostavno ovdje se razmišlja drugačije. Sad, da li će to se nekad ispuni, nekad ne, ali... Pazi, marketing tim je kreativno odlučio da ti pokloni iz šopa, pored svega onoga što prodaju šop, pored te majice koje, molim te, nemoj da skidaš. Nije, to vam posla, odlična majica, odlična majica. Sasvim kreativan poklon, pazi, sa tvojim likom, šampon. Nisam znao za ovo. Kako nisi znao? Nisam znao, majke mi moje. Ovo je iznenađenje. Onda su te iznenadili. Svaka čast, stvarno. Hvala vam puno. Ognjen Dobrić je, čini mi se, na najbolji mogući način, onako iz srca, rekao šta je Crvena zvezda. Moram da priznam da posle dugo vremena zaista nisam ovoliko uživao pričajući sa jednim košarkašem. Momak iz kraja, dobar čovek, još bolji košarkaš, kako bi se to reklo, i nadajmo se još bolji naredne sezone. Na moje zadovoljstvo i verujem Milana Dozeta i nadam se da ste i vi uživali koliko i mi u 15. epizodi podcasta Pick & Talk.